idemo da posetimo Obedsku baru i to ni manje ni više nego restilizovanim C3 Citroenom. Stefane, hvala ti za ovu boju. Znaš da mi je ova među omiljenima. Na, naravno, a znam i da žabu u močvaru treba vratiti, pa zato idemo tamo, Anja. Idemo. Jel mogu ja da platim preko aplikacije? Apsolutno, ja ću da natočim. Ajde, samo mi ga čuvaj, molim te. Pričuvat ćeš ga ti meni kasnije. Imam aplikaciju. Može. Pružim telefon. Hvala. Jel. Račun za firmu, jel treba? Ne treba. Prijetno. Izvolite. Hvala. Hvala. Prijetno. Prijetno, sve najbolje. Zanimljivo čitaš. Čitam o Obedskoj bari. Nemoj da pričaš. Da. Sad si informišeš o Obedskoj bari. Da. Da, kad je nastala? Pa nastala je prvi put pre 6000 godina. Prvi put je nastala? Da. A kad je drugi put nastala? Pre 4000 godina. Jel? Onda pre 2000 godina. Nemoj da bila preteča reke Sava, Stefan. Bila preteča reke Save, da, ne, nije, nego ima oblik potkovici i to je bilo korito reke Save. Nije ni bitno. A zašto je istorijski važna Obedska bara? Ko je tu voleo da provodi vreme? Znaš što? Nešto mi se ozbiljno te pitam. Ne znam. Obedska bara ti je bilo omiljeno lovište Habsburga, a kasnije i Karađorđevića. U svakom slučaju, Obedska bara je jednako važna i u naučnom smislu za istraživanje svega toga što živi tamo, a i turistički je. Voziš, s obzirom na to da ste kasnili 45 minuta. Ne. Koliko bi kasnili? Dobar dan! Dobar dan! Stigli smo! Dobar dan, dobrodošli! Ćao! Bolje vas našli! Po ko zna koji put, evo je, ona se opet plaši buba i da, bubica. Dobar, da, ćao. Zdravo, ja sam Anja, drago mi je. Ćao. Plašim se mnogo buba, ne iskreno, i ne znam kako da se odbranim. To je neverovatno. A ona je naša pčelica. Ovo im je prirodno stanište. Pa jeste, ali, vidite, Anja je naša pčelica, plaši se buba, kako to može? To je konkurencija. Da, da, šta da radi? To je 100% konkurencija. Evo smo kod jedne od najvažnijih tableta, turistička organizacija opštine Pećinci i znamo da smo na pravom mestu. U najlepšem sremskom selu. Da, gde nas očekuju, dame u najlepšim odorama. Možemo tako da kažemo. Izvolite, pobedite nas. Izvolite. Da. Dobar dan! Stefane! Stefane i Anja, dobro. Dobar dan, dobar dan! Vi ne možete da pogrešite da li smo mi ili nismo mi, zato što ja volim da vičam kad god uđemo ovdje u dvore. Tak. A i vas je prepoznatljiv kao da, i vidim da. Ma, možda ste si ipak prevarili ko je šta je, pošto ste spremili samostrel. Je li to za mene ne, ili... Ne, samostrel sam spremila da se Anja malo poigra. Joj, hvala tako, mnogo! Anja, izvoli. Tako, pošto izgustirala lopaticu i grabuljicu, sad samostrel dete da proba. Imamo mi tu još po nešto. Pa da, ipak su ovo viteški krajevi. A vi nama dobro došli u ovaj predeo gde priroda grli istoriju, ja svima kažem to. Sam vam već rekla, ali moram da ponovim. Kupinovo se nalazi prosto u zagrljaju Obedske bare i reke Save. Tako je. Ovo iza nas je početak potkovica Obedske bare, a reka Sava je na kilometar odavde. A tu su i ostaci Kupinika, ali tako? Tako je, poslednje srpske srednjovekovne prestonice grada Kupinika, u kome su vladali, stolovali, ja uvek kažem i sa svojim narodom patili,
poslednji srpski srednjovekovni despoti Đorđe Jovan sa njihovom majkom, despoticom Angelinom Branković. Ajde da sednemo sad malo, da se sklonimo sa sunca pa da nastavimo. Da malo popričamo, da me naučite. Izvalite. Da me naučite kako ovo da repetiram, jer baš imam danas želju da koga? Neke Anja stvari... Buba. Aha. Stižem. Kada je potrebna pomoć, važna je brzina, pouzdanost, sigurnost. Sve je pod kontrolom. Kama, oštar odgovor na izazov. Ispunjen život čine jednostavna zadovoljstva. Svakodnevne avanture. Prostor za opuštanje. Dizajn koji mami poglede. Dacia Duster olakšava izbor vašeg SUV-a. Dacia Duster već od 13.240 evra uz paket od 4 zimske gume. Izuzev ove sjajne ponude, novi Duster je sada dostupan i sa TNG motorom. Every morning just at 5, gotta get up, dead or alive, it's hard times in the middle of my life. Za sigurnost svih. Volvo XC60, već od 38.990 eura. Neke stvari samo radimo, a neke stvari radimo sa strašću. Nekada vozimo samo automobil, a nekad BMW X3. Spreman za misiju. Možete imati sve. Nissan Qashqai uz uštedu već od 3000 evra. Kada sipam pravo gorivo, dobije lavovsku snagu. Lion Express Europetrola čisti i štiti motor, produžava mu životni vek, optimizuje potrošnju, a misli i o životnoj sredini. Lion Expert, jer misli na vas, auto i okolinu. Život je lepši kada je u boji. Novi Citroen C3 sa 97 kombinacija za personalizaciju, već za 11.690 evra. Citroen. Nova Toyota CHR Hybrid u pobedničkoj ponudi. Iznad očekivanog. Proverite kompletnu ponudu i osetite duh pobede. Toyota. Znamo da umemo da najviše zanemarujemo ono što nam je najbliže, pa ma koliko lepo bilo. To je nekako u ljudskoj prirodi, nažalost. Pa evo, ovaj lokalitet je vrlo blizu Beograda, a recite mi koliko je posećen i koliko se posvećuje interesovanja, koliko se interesovanja posvećuje ovom lokalitetu? Pa unazad par godina otkako je turistička organizacija opštine Pećinci formirala turističku rutu kroz ovu našu najlepšu opštinu, interesovanje turista raste.
Naši najbrojniji posetioci su malci, deca od predškolskog uzrasta do nekog četvrtog razreda osnovne škole, a njima smo prilagodili i sadržaje. Tako da, unazad par godina prosečan broj posetilaca je bio oko 5-6 hiljada. Ove godine, pošto organizovanih grupa nije bilo, u mnogome manje, ali... U mnogome manje? A da li je veće interesovanje individualnih posetilaca? Tako je, veće interesovanje individualnih, jer mnoge lokalne samouprave, a sad je već to i na nivou države, broj ljudi i na otvorenom je ograničen, tako da ekskurzija školskih ove godine nije bilo. Ali bez obzira, na najstariju kuću, vi se bavite i idete u korak sa najsavremenijim tehnologijama i zato imate, koliko vidim, električnog zelenog zmaja, potpuno ekološko vozilo koje vam služi za vožnju tura organizovanih. Mi u Beogradu imamo vrapca, vi imate zelenog zmaja, tako da ja moram da vas zamolim da provozam zmaja. Ovoga, zeleni zmaj. Da. Stefane, da, tebi je pripala ta čast. Da, hvala. Sada ćemo preći preko jedne ćuprije. Dobro. I ispod ćuprije je kanal koji se zove Vok. Kanal Vok povezuje Obedsku baru i reku Savu i njime se bara puni vodom iz Save, a ponekad i prazni kada je visok nivo u bari, a nizak u Savi. I koliko ste rekli, kilometar jedan nam je potrebno? Da, dođemo do reke Save, tako je. I ovo je neka ruta... Od najstarije kuće do reke Save. U selu do reke Save, tako je. Inače, sam Kupinik, srednjovekovno utvrđenje, nije podignut, evo, sada ćeš vidjeti koliko je blizu Sava. Sava je na kilometar i od tog Kupinika, nego na jednom ostrvcetu usred potkovice Obedske bare, zato što su neimari tadašnje smatrali da je to bolji strateški položaj od položaja na samoj obali moćne ravničarske reke. Inače, Obedska bara, taj predeo oko Kupinika je bio močvarno područje i oko samog utvrđenja je postojao rov ili tišanac, koji je štitio Kupinik i bio je gotovo neosvojiv sve do 1521. godine, kada ga je Sulejman osvajač u pohodu na Beograd pokorio i naš Kupinik. Što će reći da je do sljedeće godine, 2021. 500 godina od pada Kupinika. Jedan značajan jubilej koji ćemo, nadam se, obeležiti i nadam se da ćete nam vi sljedeće godine u više navrata dolaziti. Hoćemo. Ja obećavate. Možda i u kostimima, možda i u nekim ulogama, ko zna. Pa mi svakog septembra organizujemo jednu manifestaciju koja se zove Kupinik dan iz Zmajeva. Posvećen srednjem veku, posvećen zmaju, ognjenom vuku i ostalim vitezima, kada ljudi zaista budu kostimirani i kada bude, recimo, Anja će imati priliku da se oproba u streličarstvu. Jo Bože! Ovo će sada biti jedan potpuno ženski razgovor. Dobro. I ja se radujem takvom razgovoru. Da, dok smo se vozili, dok je Stefan vozio, meni ovo izgledalo zaista jednostavno za vožnju. Jel ovo stvarno izgleda tako jednostavno ili jeste jednostavno? Pa u principu je jednostavno, jedino što ovo vozilo ima gas i kočnicu, nema kvačilo. Ima ručnu, može da ide napred i nazad i vrlo je u stvari jednostavno za svakog vozača. On ne može da se vozi po putu, je li tako? Ne može da se registruje, ne vozimo ga po putevima, nego samo po ovim šumskim putevima. Ovdje može da sedne 12 osoba i ovaj minibus je izazvao pravo oduševljenje kod naših posetilaca, naročito najmlađih. Kako reaguju turisti kad vide? Koliko može da stane ovdje turista? Može da stane 12 osoba. Znate kako reaguju? Mi krenemo da pričamo onu istorijsku priču ili vidite ovo, a i onda ako neko doveze ovaj električni minibus, potpuno im popusti pažnja i svi trče. Kažem, moram da vam priznam jednu stvar. Kada smo došli kod vas, ja sam mislila da je ovo samo ukras. Kako izgleda lijepo i kada smo sjeli da se vozimo, baš sam bila oduševljena.
Dobro. Inače je električan, znači ide na puni se strujom, ima ekološko vozilo, ima svoje akumulatore i može da vozi od jednog punjenja nekih 80 km, verovatno i više, ali nismo probali. To je sjajno. Koliko traje jedno punjenje? Pa mi ga punimo noću. Ajde kažemo jednu noć. Sjajno. Inače i kraće, par sati samo. Sjajno. Da. I ne troši puno struje i puni se na 220, tako da je apsolutno sjajno vozilo. Bliži nam se petak 13. i svako ima neki svoj način kako se bori sa baksuzom ili lošom srećom. Ja znam da se u LF autocentru bore na jedinstven način i zato sam danas došao ovde. Zdravo. Zdravo, Stefane, kako je? Ja sam već rekao, danas je petak 13. i možda nemam crveni končić, ali imam crveni sat i tebe poznajem. Meni je to dovoljno da se izborim sa baksuzom ovog dana. A ti mi sad objasni šta si pripremio ovog petka. Pa, kao što znaš, tradicionalno u Nissan LF Auto Centru petak 13. mi svim našim korisnicima, sadašnjim i budućim, okrećemo čuveni nesrećan petak 13. u jedan jako srećan petak 13. i svi klijenti će moći po posebnim uslovima da kupe nova vozila, moći će da dobiju specijalne uslove ovog finansiranja, čak i poklone za sve vidove Nissanovog finansiranja, ono što do sad nismo imali, a sad imamo, za sve koji koriste 0% kamatu, odnosno beskamatno finansiranje do 10.000 evra, ovog puta ćemo im pokloniti produženu garanciju i umesto sadašnjih 3 godine i 100.000 dobit će 5 godina 160.000. Da ne zaboravim, i oni koji su već vlasnici, kao što si i ti vlasnik Nissana, ovom prilikom moći će da iskoriste da kupe nešto od dodatne opreme ili da zakažu servis i da urade redovan servis i vanredan servis sa nekim popustom od 20% na cenu trenutno važeću. Da, ti ja smo već pričali, ja ću sigurno iskoristiti ovaj popust za zaštitnu masku, za haubu i šofer šajbnu. A reci mi šta je to, na primjer, trenutno najatraktivnije od prateće opreme što imate da ponudite? Tu je kompletna oprema krovnih nosača, nosača za skije, boksova, a onaj, imamo i dodatnu opremu u smislu zimskih aluminijskih felni i zimskih guma. I mnoga druga dodatna oprema gde svako po svojoj želji i senzibilitetu može da prilagodi svoje vozilo i da ga personalizuje onako kako njemu odgovara. Pomenuo si mi da imate i posebne pogodnosti kada je u pitanju kasko osiguranje. Tako je. U dogovoru sa određenim kasko kućama, Nissan LF Auto Centar je za taj dan spremio specijalni dodatni popust na one koji zaključuju kasko polisu. Tako da, to je lepa prilika da se sve spoji u jedno. Jedan lep novi auto, specijalno finansiranje i dodatni popust za kasko. Jedna prelepa priča gde više ne postoji nesrećan dan. Kao što je na svetskoj premijeri i najavljeno, novi BMW serije 4 kupe stigao je u našu zemlju i uz sve preventivne mere zaštite BMW Srbija je predstavio predstavnicima medija najnoviji model svoje game. Inspirisan nasleđem, ovaj smeli kupe avangardnog dizajna nastavlja tradiciju automobila koji pružaju zadovoljstvo u vožnji i kombinuje sportske performanse sa prefinjenim izgledom. Za visoki nivo komfora zaduženo je novo oslanjanje, najsofisticiranije do sada. Ono što prvo primećujemo je prednja maska, koja vertikalno postavljena, svojim izgledom neodoljivo podsjeća na klasične BMW modele iz 30. godina prošlog veka. Ovo je druga generacija serije 4 kupe. Prva generacija je bila 2013. godine i u odnosu na prethodnu generaciju ovaj model je duži, širi, agresivniji, odnosno performantniji. Ima delove od izrađenog aluminijuma, haubu, krila i vrata koji čine da on bude performantniji. Ono što je specifično za njega je da je njegov dizajn smeliji, nezavisniji, pobunjenički i to najviše, tome najviše doprinosi njegov grill koji je prvi put, da tako kažem, ovih dimenzija ovog izgleda u novijoj istoriji BMW-a. BMW serije 4 ima dobro poznatu kupe siluetu sa velikim vratima i naglašenim zadnjim lukovima točkova, dok zadnji deo odlikuje novi izduženi izgled LED svetala sa svetlosnim vlaknima u obliku slova L. Težište ovog modela je niže za 21 mm u odnosu na aktuelni BMW serije 3, a raspon zadnjih točkova je veći za 23 mm. Po prvi put u ovoj klasi vozila neki elementi su napravljeni od aluminijuma.
Kada je u pitanju enterijer modela BMW serije 4 kupe, čitav dizajn je standardno orijentisan ka vozaču, a moguće je poručiti BMW Live Cockpit Professional, koji se sastoji od centralnog informacionog ekrana od 10,25 inča i instrument table veličine 12,3 inča. Ovaj sistem koristi najnoviju generaciju BMW operacionog sistema 7.0, koji omogućava personalizovane prikaze na kontrolnom ekranu i instrument tabli, kao i korišćenje BMW inteligentnog ličnog asistenta. Zvučna i toplotna izolacija kabine znatno su poboljšene u poređenju sa prethodnim modelom. Akustično vetrobransko staklo i trozonska automatska klima dolaze već u osnovnom paketu. Tik uz njega na prezentaciji je bio i BMW 420D, popularni BMW dvolitarski dizel motor sa 190 konjskih snaga, koji do 100 km na čas stiže za 7,1 sekundu. Oba modela, i BMW 420D i BMW M440i, imaju mild hybrid tehnologiju, gde starter motor generator daje dodatnu snagu od 8 kW motoru sa unutrašnjim sagorevanjem. Možete imati sve. Nissan Qashqai uz uštedu već od 3000 evra. Avantura nije samo vožnja po blatu, kamenju ili pesku. Avantura je mnogo više od toga. Avantura je kada se ne predaješ, kada si spreman da uđeš u nepoznato i prihvatiš iznenađenje, kakvo god ono bilo. Jednostavno, avantura je pitanje stava. Novi Jeep Compass. Najviši nivo opreme za 22.990 evra. Oseti vožnju kakvu zaslužuješ. Novi Nissan Juke. Coupe crossover sa Nissan Connect tehnologijom. Odvezi novi Nissan Juke uz 0% kamate i 5 godina garancije. Servis Užice, ovlašćeni serviser i distributer, turbokompresori, viskoventilatori, pumpe za vodu. turboservis.rs Slaviša! Slaviša! Tu je, ne viče. O, pa vidite ko je meni došao. Ja se izvinjavam, mi na Obetskoj bari, mi ipak poznajemo neki red i to, ali... Stari barski maniri. Poštovanje, tako je. Kućo, kako si? Tu sam. Dobro što i vama želim. Iskoristili smo ovaj predivni jesenji dan, neočekivano visoke temperature, da dođemo da vas posetimo, da vidimo šta radite vi, šta rade ribe, šta radi bara, šta rade bube. Ja ću vas ovaj u principu ispraviti odmah u startu. Molim. Svaki dan na Obetskoj bari je prelep dan. Pa da, dobro, ali rege, ja sam sve ostalo je plus, tako je to, ali u principu ljudi kad dođu na Obetsku baru, oni se ovde sasvim drugačije i lepše osjećaju. Isključe se, budu u miru. Pa vidite, naša jeste neka deviza kad ljudi dođu ovde i kad pitaju kao šta vi imate ovde, šta je ovde najveće čar i to. Mi kažemo mir. E to je ono što vi možete ovde,
prvo da nađete, a posle sve ostalo. Znači, ipak ovo područje je zanimljivo u tome kada se zna da je ovo drugo zaštićeno područje u svetu. I sad, kad dođemo do ovde, što je skoro pa na samom ulazu, za one koji su prvi put ovde, ovo je jedna lepa mapa, da kažem, u stvari legenda, gde se nalazimo, šta se dešava i gde sve možemo da idemo i šta da vidimo. To je tako. To je ono što ćete prvo ovde, da kažem, zapaziti, sresti i to, osim ljudi, osim nas koji ovde radimo i to koji ćemo poželjeti dobrodošlicu neku i to i normalno objasniti. U principu, ovo što vidite ovde, ova mapa pokazuje ceo rezervat Obedske bare na jedan slikoviti način, u principu, znači sve što treba da se vidi i sve što se nalazi ovde je prikazano na ovoj mapi i u principu smo mi tu ako ljudi nešto imaju pitanja, a imaju ih uvek, da im rastumačimo, da im pokažemo i da ih usmerimo. Kako ovo je... ste? Uvek. Jel vas pita neko kako ste? Uvek, ali jedan fantastičan odgovor mora da bude. Dobro, uvek dobro, nekad malo bolje, nekad malo više, ali u principu uvek dobro. Ajmo sada do bare, ja ne mogu da dočekam da dođem do vode, znaš ti mene, ali s druge strane, nešto je vodostaj niži nego što bi trebalo. U principu, Obedska bara zavisi, odnosno vodostaj Obedske bare zavisi od reke Save. Pošto je Obedska bara spojena sa rekom Savom preko dva kanala, vi ste u Kupinovu bili, pored onog kanala, to je kanal Vok. I na ovoj mojoj desnoj strani, znači preko kanala Revenica, znači preko ta dva kanala voda dobija Obedsku baru, odnosno voda iz Obedske bare odlazi. Da. Ove godine, kao što ste i sami primijetili, čim smo došli ovde, i prvo se vidi u principu, je prvo neko zapažanje da ima malo vode, ali je to godina specifična kada reka Sava nije, svedoci smo da ove godine nije bilo, da kažem, velikog vodostaja, velikih izlivanja reka, ili to da bi Sava, da kažem, nadošla i onda bi ta voda ušla u Obedsku baru. Nažalost, ove godine to nije se dešavalo i to, ali u principu, kažem, eto, Obedska bara zavisi, odnosno vodostaj Obedske bare zavisi od reke Save. Kako imamo sušne godine, koje su karakteristične, bile jedna od najsušnijih godina na Obedskoj bari je bila 2012. godina. Tako je 2014. Ali je jedna 2014. godine, pored 1980. Znači, to su dve godine koje su najveće bile sa vodostajima na Obedskoj bari. Recimo, kad budete pogledali, evo, ako budu momci, možete snimiti samo ona klupa iza onog drvenog durbina, nije bilo u vodi. Sve ostalo odavde je kompletna, znači šuma preko puta nas, svo tlo je bilo pod vodom. I recimo, tu dubina varira sad na ovaj vodostaj, otprilike nekih 6 metara, 5,5-6 metara voda je bila višlja nego što je sada. Dobro, to znači sa ovakvim vodostajem katamaran ne dolazi u obzir, ali zato čamac je u opticaju. Sa ovim vodostajem katamaran nećemo imati tu privilegiju da se provozamo, ali u principu ja vas pozivam da dođete vi neki drugi put na Obedsku baru. Dogovara. Jer Obedska bara je, da kažem, uvek u svako doba godine je lepa, ali neki najlepši periodi su znači tamo od aprila, kada ptice dolaze na Obedsku baru, u maju, početkom juna, one se već gnezde, mladi su izleženi i tada treba doći na Obedsku baru da se pogleda i da se doživi Obedska bara u punom njenom, da kažem, sjaju. Ali, sad možemo na džamac. Ali vi sad imate sreće to je kod nas, ako nema katamaran, tu su vešte ruke, znači gde će vas provozati, odnosno u čamcu. A ti, Anja, nemoj da se plašiš. Ne, ja ću vas ostaviti jer ja nešto moram da završim. Zapamti jednu stvar kad Slaviša kaže, razumeš i to. Znači, kad Slaviša sa Obedske bare kaže. Dobro. Ko je došao na Obedsku baru, a nije se provozao Obedskom baru. Dobro. U čamcu, kao da nije ni bio na Obedskoj baru. Da. Verujem. Dobro. Na tebi je, ti odluči. Zato bih ja da se provozam čamcem, da ne bi posle bilo da nisam ni bio na bari. Tako. Jer ja kad dođem do bare, ja Stefane, volim da... u principu da ti kažem. Obarim. Tako je, ali... Obarim. Hvala ti. Imaš jedno pravilo, znači uvek po sredini čamca kad se krećeš. Da. Opa, i tako ti je najsigurnije. Dobro. Ćemo prsluke staviti ovde. Dobro. Da ispoštujemo proceduru. Naravno. I uzmiš sedlo. Mi sad polako ulazimo u jedan deo koji počinje da liči na neki avanturistički film. Ovo delo je malo kao reka Amazon. Sad kao da krećemo u neku avanturu. I dobro, jasno mi je da na
krokodile ili aligatore nećemo naići, ali šta je još ovde što se tiče životinskog sveta, čega ima, šta može da nas iznenadi? Vidite, u principu vi ste dobro i rekli, ovo jeste netaknuta priroda. Deo ovaj koji mi prolazimo, ovo jeste veštački napravljeno, ali je napravljeno iz tog razloga da može da se izađe novo krstonošće okno, jer neću reći sva lepota, ali veliki deo Obedske bare, odnosno ta lepota Obedske bare se doživi bukvalno na tom krstonošće oknu. E sad, da bi se to moglo videti i da se može doći do otle, morao se uraditi ovako jedan kanal upravo iz razloga ono što smo pričali gore na obali kad smo bili, zbog vodostaja. Kada je mali nivo vode, mi recimo ne bi mogli sa čancem izaći tamo. Morali bi da idemo pešaka, da prosečemo ovu da jednu stazu, pa da izađemo gore na okno i odande bi onda sedali u čamac i to, ali to nije svrha, da kažem, nije cilj. Ipak je lepota doći ovde, sesti lepo u čamac, provozati se ili čamcem ili brodićem i onda je zbog toga napravljeno, da kažem, ovo je ljudskih ruku delo. Međutim, sve ostalo, znači sav ostali deo je, da kažemo, netaknuta priroda. Cijela Obedska bara se sastoji, znači, od njenoj dužini od 13,5 km, koliko je ona dugačka, površina je 9820 hektara, širina je nekih 750 metara, znači na celoj njenoj dužini možemo da sretnemo 14 vodenih ogledala, znači ili kako ih mi popularno zovemo okno. Znači ima ih 14, jedino može novo krstonošće okno da se izađe, da se provoza čance, da se provoza brodićem, sportski ribolov je na Obedskoj bari dozvoljen. Inače je ovo, da kažemo, blago što se tiče ribolova. Imali ste i priliku kad ste i došli, ovi ljudi koji su pecali, koji su izašli, videli ste ulovi koji su bili danas. Samim tim, ovo je jedno od najvećih prirodnih mrestilišta riba u Evropi, što čini Obedsku baru opet, da kažem, dosta zanimljivo po pitanju ribe. Znači, na Obedskoj bari postoji 17 vrsta riba iz 5 familija. Zatim dalje, po čemu je Obedska bara je poznata, u principu ovom je Eldorado za ptice. Znači, poznata je po ptičijem svetu. Ukupno postoji na Obedskoj bari 226 vrsta ptica. Recimo, na dva... raj za ornitologe. Bukvalno raj za ornitologe. Recimo, prošle godine smo imali, ali opet je, kažem, to sve vezano sa vodom, jer pravilo na Obedskoj bari, ako imate vodu, imate hranu, ako imate hranu, imate ptice, ako su tu ptice, imate život.